Iz Novega Sada prihaja eden od najpomembnejših srbskih režiserjev, avtor številnih igranih in dokumentarnih filmov, Želimir Žilnik! In naslednji gost, domačin, avtor, ki se pod filme podpisuje kot scenarist, režiser, direktor fotografije in montažer, Karpo Godina! Moram razložiti malo, dan se ton kot kukoviče jajce zadnji hip prinese in vtakno tle noter. Fotografija, ki vas najbolj zanima, verjetno, kaj, odkot in kaj. To je film, ki sva ga posnela za zgodnjimi deli, imenuje se Sloboda ali strip, pomišleje kapital. Smo ga končali, ampak je žal končal v nekih drugih prostorih, tako da ni bil nikoli viden. Mladenič, ki je tam, zgodba, samo začetek bom povedal zgodbo, da ste razumeli, zakaj je ta mladenič tak. Dve lepi dekleti, sestri v neki provinci v Vojvodini, oče je strašno bogat obrtnik, odhaja in ga vedno dolgo ni, one imajo njegove delavce tam, okoli 20, in se odločijo, da grejo za Jamesom skozi Jugoslavijo in rabijo pa moškega šoferja. Zdaj, kako zbrati moškega šoferja? Tisti od teh sezonskih delavcev, ki bo uspel napraviti tole, polno vode, 20 metrov nes tako na tem svojem organu, tist bo šel z njimi. No? In ta je zmagal in ta je šel z njimi. In potem smo šli s tem človekom in z njima dvema po celi Jugoslaviji. Verjetno boš ti še govoril o tem filmu, ampak bilo je zelo zanimivo, imeli smo dobre informacije, tajming je bil zelo dober, tako da smo uspeli posneti takrat beograjske študentske nemire, zagrebške, ko so odstavili tale pomlad zagrebška in pred fakulteto v Ljubljani te demonstracije, tako da imamo praktično edini prave filmske zapise iz vseh teh treh punktov. Stvar je bila pa še toliko nekako Žilnik kot Žilnik si edini lahko to zmisli, da smo mi ti dve ženski in tega človeka inkorporirali v dejanska gibanja. Tako da in tile so radi sprejeli in v Beogradu in v Zagrebu in v Ljubljani, tako da je znotraj pravih demonstracij, pravih dogodkov, so tile trije figurirali kot enakovredni udeleženci, so bili mladi in študentje. Eto toliko. Tako da ni tako grozljiva ta slika. Dobro večer, hvala što ste došli. U svakom slučaju, pokazali smo vam ove tri fotografije iz jednog filma koji ne postoji, jer smo misli, možda će neko pitati, dobro, vi ste radili zajedno rane radove i radili ste jedan kratkometražni film, crni film, posle ranih radova, to svi znaju, ali kako ste onda odjedan puta prestali da radite zajedno? A, ovaj film je bio razlog, jednostavno su nas, kada je producent, odnosno, da kažemo, jedan politički kontrolor u ono vreme, video materijal, on nas je isterao iz montaže i rekao, mislim, mi smo već imali jednu grubu verziju, kaže, ovo je toliko užasno da ne možemo da pustimo na ekrane, jer će štetiti i moralu i državnim interesima i tako dalje. Međutim, kao što je Karpo rekao, zanimljivo je da ti materijali koji su snimljeni na stvarnim događajima, da su oni ostali kao dokument i to je koji put pokazano, na primjer, u stvari i vrlo često javno, dakle, sve ono što se ikad stavlja u dokumentarne filmove o hrvatskom proleću, ono kad se kaže, ne znam ja, Čičak, Budiša, Paradžik, promjena rukovodstva, to je jedino ostalo zabeleženo Karpovom kamerom. Nema ništa, apsolutno, ni jedan drugi snimak.
ono što je zabeleženo, možda je policija na Aškerčevoj cesti nešto snimala, ali faktički ono što smo mi snimili u Mladini na Aškerčevoj cesti, to je jedini dokument o tome. I sad, znate, tu smo mi, bez obzira što smo osjetili da je... Bila je tribuna, da, bila je tribuna, ne Mladina, tribuna. Bez obzira što smo osjetili kako je film fragilan i kako ga može da zaustavi čak i neki činovnik, s druge strane, ta moć dokumentarnog filma, ona prosto postaje, kako da vam kažem, jedan istorijski izvor. Tako da se sećam, pre jedno 10-15 godina, Karpo je verovatno rekao tada novinarki, urednici televizije Majdi Širci, kad je ona pravila jednu veliku emisiju o tim gibanjima u zadnjim godinama socijalizma, Karpo je rekao da imamo taj materijal, ona me je pozvala i mi smo u ono vreme, nije bilo redovnih kontakata, tako da smo autobusom preko Mađarske poslali materijal i Majda Širca je to ukomponovala u jednu emisiju i za dva dana me je zvala, kaže, Žilnik, jesi ti siguran da sve što ste nam dali, da to nije ništa namešteno, da to je autentično? Što? Zato što neki ljudi u tom materijalu koji se zalažu za maoističke i lenjinističke ideje, vrlo radikalno kritikujući jugoslovenski kompromisni put u socijalizam i nedovoljno radikalan, kaže, oni su sada naši ambasadori, zastupnici u NATO i hoće televiziju da tuže. I ja rekao, ne boj se, Majda, to je sve autentično, neka tuže, izgubit će. I mislim da se to i desilo. To se isto tako desilo i sa ovim hrvatskim i srpskim materijalom. Dakle, eto, to je ta slabost s jedne strane i moć našeg medija. Karpo, jaz predlagam da morda mi gremo s prvim klipom, ne da bi ga najavil, pa bomo morda razen, če želiš. Ja, sva se zmenila, da malo najaviva, dobro, ker bo boljš, da ne pade, ker potem ne veš, vseeno, ker so klipi, ne? Ker smo vzeli izselin. Najprej prvo in prvo, dobro, to vedno ta opravičila, vsi ti materiali, ki jih boste gledali, so v obupnem stanju, ker žal smo režiserji, pa končno tudi direktori fotografije in sploh avtori filmov, hendikapirani s tem, da nam neka ustanova, ne vem zakaj, ne preda recimo vsaj en soliden DVD vsakega filma. Tako da moramo potem mi, kažem, iskati svoj film na nekem programu, ki se imenuje, kako se imenuje toliko vrti Zagreb? Klasik, ja, na klasiku, ker so pa te pošastne kopije in tako iz tega vsega je nekako sestavljeno to tukaj, ni na 35, to je generacija na nekih, ne vem kakšnih medijih, tako da ni baru, so praske, je strgano, je, tako to je, ampak vseeno se bo videlo, kar se bo videlo. Prva stvarca je nekaj, kar sem napravil v Srbiji, to posvečam tako nežno Žilniku zdaj. To je en mali odlomek, šel sem po najbolj zabitih krajih Srbije, in iskal originale, mislim, ljudi, tako da smo šli s traktori, z vse mogočimi peš, in, ker so nas vedno pošiljali, sver, ker to je zelo blizu, je bilo pa recimo 50 km peš. Mal pretiravamo, ki je bilo tako. No, in enega od teh ljudi, stvar ima 2 ure in pol, to je bila potem nadaljevanka, in ima 2 ure in pol skupnega materiala, zdaj bomo pogledali en nežen filmček, tako da potem pridejo pa tiste grobe Žilnikove zadeve, sam da začnemo z nežno zadevo. Mi se bomo vedno v mestu sedli, da tudi gledamo. Prvobitni čekić služio je čovjeku kao oruđe i kao oružje. Oružje za odbranu i za napad. U isto služilo mu je za čaprljanje u zemlji, za vađanje korenja koje su mu služile za hranu i tako dalje. Tek u feudalizmu rodio se pravi čekić, gvozdeni čekić, koje ne treba nikada zaboravimo. Nemamo nijedne alatke u poljoprivredi i u zanatstvu da nije čekićem iskovana. Baš Karlo Marx je u svom Kapitalu rekao da je čekić alatka, da je sredstvo za proizvodnju koja se treba staviti pod strogom kontrolom državne uprave. Znači, sa čekićem se mnogo zaradilo u to vreme. Ali kako je industrija potiskivala, čekić je izgubio svoju vrednost, više se ne kove motike,
koje nam treba za kopanje i tako dalje, u znak sećanja, da ne bi zaboravili, ja sam napravio čekić koji svira. U držaljici čekića naštimovana je frula. Ispod streje Srb se smejal će da se rubi, ček dok sunce proprigre i spašće ti zubi. Nekada odavno Srpom se žnjelo, bez Srpa nije bilo hleba. Danas su kombajni potisli, Srp izgubio svoju vrednost. Kako ga ne bi zaboravili, ja sam napravio Srp koji svira. Eto. Rekli smo da je čekićem i Srp napravljen iz sekirica. Nekada odavno sekirica je služila za kresanje lisnika kojom smo hranili ovce. Danas su ovce izgubile svoju vrednost, danas fabrika pravi i vunene štofove i sekirica je izgubila sasvim svoju vrednost, ali u znak sećanja za njom ja sam napravio sekiricu koja svira. Evo da vam osviram. Ovaj štap predstavlja trgovce, piljare, tojegare, takozvane koji idu od pijace do pijace, 100 dinara uzme od onoga koji prodaje kravu, 100 dinara uzme od onoga koji kupuje kravu. Ti će trgovci da ne stanu kao sve što ostalo. Ti će trgovci da izgube svoju vrednost, stoka će se otkupljivati po selima. U znak sećanja na te trgovce, to je gare, piljare, ja sam napravio štap koji svira. U svakom gradu postoji gradska čistoća. Stotine gradskih čistača izložili su svoja pluća nezdravom smradu, rđavom zadahu, o njima se nigde ne govori. Ja sam naštimovao frulu u metli i sada pozdravljamo sve gradske čistače. Ovo je ovčarska tojaga. Nekada odavno, kada je bila ovca od životnog značaja, na čoveku je bilo od glave do pete sve od ovčije vune, dok danas fabrike rade i drvene štofove, ovca je izgubila svoju vrednost, ali u znak sjećanja na pastire koje su bili, ja sam naštimovao u tojazi frulu i na njoj orezao ceo život jednog pastira i jedno ćemo da osviramo svim pastirima koji postoje. Thank you.
Karpo, če jaz ponudim morda istočnico, mislim, da bi bilo zanimivo povedati, da to ni bil film, ampak TV serija. Mene recimo zanima, vem, da si to režiral, a si tudi sam snemal. In pa kater za vraga urednik ti je dal take proste roke leta 1974, da malo nam prosim tukaj. Ja, ponavadi vedno režiram, snemam in montiram, tako da je to vse tako napravljeno. Takrat je bila na televiziji Beograd gospa Zora Korač. Je ona bila žena nekog generala, glavnog generala. Da, tako da, ali strašno je voljela mlade momke. Kateri jezik govorim? Strašno je rada mlade fante in tako je ona zbrala okoli sebe tudi celo praško šolo potem, ko so se vrnili Karanović, Paskaljević, Marković, Baletić ni, je tudi delo zraven, ampak ni iz Prage in tako dalje. Se pravi, celo to generacijo je pohopsala in smo ji delali filme in ona nekako nam je nudila zaščito. Dobro. Mogoče nekaj malega moramo tudi še sigurno pustiti za konc, ampak to je nekak nadaljevanje zdravih ljudi, za nadaljevanje, kakorkoli, neka referenca, neke stvari si ti postavil tukaj že v teh zdravih ljudih, ki si jih potem apliciral, lahko kaj o tem poveš? Ja, imel sem isto glasbeno ekipo, se pravi brate Vraneševiče iz Novega Sada, ki so mi potem delali še tudi vse celo večerne filme do zadnjega, tako da obvladujejo najbolj širok spektar, ki je možen v glasbi, tako da grejo od popolnoma neke, kot bi rekli, kaj zvem, narodne glasbe, pa grejo do ekstremnih nekih simfonij. In to je ekipa, ki... Jesi ti radio nešto snima? Jesam. Da, tako da je Žilnik potem mi tudi ukradu kdaj. Dobre, ja, pač laboratorija zvuka so bili oni. Laboratorija zvuka pa Med, dve imeni so imeli, najprej Med, potem pa laboratorija zvuka. Dobro, polako ćemo, počas bomo Želimir prišli pač tudi na tvoje filme, ampak ti si to takrat gledal vse te ram za nekoliko poza? Se sjećaš toga? Kad je to napravljeno, ja sam već bio u Njemačkoj. Jer jednostavno te naše okolnosti produkcijske, one su bile, kako da vam kažem, kao na nekoj klackalici. Naprimjer, pošto sam ja imao nekoliko kratkih filmova koji su bili vrlo direktno kao politički proglašeni za polemične i rane radove koji su imali jedan i veliki politički proces u smislu da su prvo stavljeni na sud, pa je bila sudska rasprava i tako dalje, a iza svega je toga stajalo neki rumor da je Tito bio jako nezadovoljan time. Onda sam ja 69. Prosto bio predmet velikih partijskih debata kada sam isteran van iz Saveza komunista, a posle nisam mogao već od 71. posle onog filma Sloboda ili strip, više nisam mogao da uđem ni u jednu producentsku kuću i ja sam uzeo pasoš i otišao u Njemačku, ali znam da je Karpo nastavio da radi, jer vidite, i na televiziji, a i među producentima je bilo ljudi koji su dalje ostajali otvoreni, a što je interesantno, iz današnje perspektive, kada bi eventualno na nekog bilo da kažemo, zaključeno da je, na primjer, radio stvari koje su politički neprihvatljive, to srećom nije pogađalo njegovu ekipu. I to se dešavalo i drugim saradnicima i snimateljima, na primjer, koji su radili sa Žikom Pavlovićem ili sa Makavejem ili Batom Čengićem, a gospođa Zora Korać je bila jedna neverovatno produktivna i otvorena urednica televizije. Prvo je radila na Zagrebačkoj televiziji dok je general Korać bio komandant Zagrebačke oblasti, a onda je došlo u Beograd kad je general Korać postao zamenik sekretara odbrane. I dva, tri puta je mene isto zvala u kancelariju, ali rekla, slušaj,
nemoj da mi radiš te tvoje stvari. Ja rekao, a šta vi predlažete? Kaže, napravi mi portret ambasadorke Dese Bulatović, koja je naša partizanka sa Sutjeske i tako dalje. Pa rekao, dobro, ja hoću da napravim, ali gde se ona nalazi? Evo ti adresa, evo ti automobil, evo ti ona. Ona je negde na moru, ima fantastičnu vilu. Njen muž je general Milo Milatović, isto vrlo poznat, između ostalog, jedan koji je bio koji je bio glavni tužilac Hebrangu. I sad ja odlazim sa ekipom, sa našim Andrejom, koji je bio i Karpov asistent, odlazimo na Kraljičinu plažu, tamo nas dočekuje jedna žena 50. godina kao Klaudija Kardinale. I sad ona kaže, ko vas je poslao? Rekao, Zora Korać. Šta je rekla? Je rekla, govorimo sve ili da nešto prećutimo? Pa rekao, ona je rekla sve. Kaže, ja ću vam prvo ispričati jednu anegdotu, poslije ćemo ići na Sutjesku, a prvo ćemo ispričati kad sam ja bila ambasadorka u Kanadi, pre recimo 7-8 godina, i zašto sam ja izgubila ambasadorski položaj. Pa šta je bilo? Kaže, vidite, ja sam ovako ipak Crnogorka, lepo sam građena, i Trudeau je bio predsjednik Kanade i on je organizovao za nas lov na jelene kad dođu neki predstavnici, i kad je došao John Fitzgerald Kennedy, on je mene odmerio i znao je da je John ženskaroš i stavio je mene i Kennedy-a na jedno one za lovce, kako mi kažemo, čeke, razumijete? I kaže, Kennedy je bio vrlo nepristojan, kaže, prvo je počeo da se gura, pa me je počeo da hvata od pozadi, i onda je rekao, znaš šta, ovde smo sami, mogli bi da uradimo nešto konkretno. I kaže, ja sam vidio kako da se branim, srećom je naišao jedan čopor jelena, ja sam imao dobru pušku i ubila sam 17 jelena. I kaže, lov je diplomatski je stao, pošto je to bio skandal, došli su da vide o čemu se tu radi. I kaže, nama je svima rečeno jedan do dva jelena da ubijete, ali kaže, ja nisam mogla zbog Kennedy. I sad mi to snimimo i on se imamo kod Zore Korać, kaže, Želimire, nisi me dobro razumeo. Ali, u svakom slučaju, to su, ovo sad što je Karpo pustio, ja nisam znao danas da će on ovo pustiti na početak, to je divno. Ja ti čestitam, jako je dobar uvod. Jer mogu da ti kažem, kasnije, u periodu kad sam ja došao iz Njemačke, ja sam također počeo da tražim neke teme koje su ovako, da kažemo, mirnije, a više su iz narodne kulture. Tako se napravio čitavu jednu seriju gde je glavni junak, neki Kareli, koji jede, razume se, eksere, viljuške, noževe, tanjire, a onda je za opkladu se opkladio da će pojesti fiću, i pojeo fiću, ali nije pojeo sedišta zato što rekao nije vegetarijanac. A njegova karijera je zaustavljena kad je u Nišu počeo da jede jedan gvozdeni most, i onda su gvozdeni most, i onda su došli ovi sa pijaci i rekli, Kareli, mi ćemo ti platiti, nama treba taj most. Tako da, mislim, potpuno razumem tvoj odmak od političke eksplicitnosti. Super, Želimire, hvala. Mi moramo, ako hoćemo danas da izvučemo ovaj program do kraja, morat ćemo malo konciznije da idemo. Tako da te molim da probamo sad na kratko, imamo znači jedan kratki film i vjerojatno odlomak iz filma v slovenskom prevodu Junijska gibanja, Lipanska. I zajedno sa njim ćemo vidjeti insert iz ranih radova. Možda na kratko nešto da kažeš o tome, pa ćemo poslije razviti. Rekao sam bio u Njemačkoj, radio tamo Nemci za ove situacije kažu Nacht ist noch jung. Znači, noć je još mlada, imamo dosta vremena. Dakle, u svakom slučaju, ja sam izabrao prvi insert iz 68. godine, zato što je za susret moj i Karpov, a na neki način i za naše katapultiranje u filmskoj branši, ta 68. godina bila značajna. Prvo, obojica smo
na Martovskom festivalu 68. dobili nagrade, on za igrane kratke filmove, a ja za dokumentarne kratke filmove. I sad, ja sam njegove filmove gledao sa divljenjem, jer su bili vizuelno apsolutno najekspresivniji filmovi koji se tada radili u Jugoslaviji, a mislim, Karpo me ne možda nije ni primetio, ali sam ga ja zapamtio. Tako da, to je bilo u martu mesecu, onda sam ja dobio Grand Prix Oberhausena za jedan od tih filmova koji se zove Nezaposleni ljudi i to je dovelo me do situacije, pa sam posle toga radio mali dokumentarac o studentskim demonstracijama, da bi u leto 68. za vreme Pulskog festivala dobio poziv od direktora Avale filma, koga ja nisam znao, ali u Avali sam bio kao asistent režije, kaže, Žilnik, dođi kod mene, ja ti imam tu na spisku, dobio si ove godine dosta nagrada, treba da radiš debitanski dugometražni film, daj mi scenariju. Rekao, nemam nikakav scenarij. Pa šta je, imaš u glavi ili ga radiš? Rekao, ja jedva pravim dokumentarne filmove, mučim se i sa njima. Kaže, slušaj, mi u ovim velikim preduzećima mi moramo da pomažemo naš mladi film svake godine. Ja dajem dva debitanska filma, a kaže, pre mene, Ratko Dražević je davao 4. Ja sam poslije pitao Makavejeva, rekao, Makavejeva, kako si dobio prvi film Čovjek nije ptica? Kaže, zvao me Ratko Dražević, došlo je na 7, 8 i kaže, on je 4 primio. Znači, to je bio moj sistem. I ja kažem, ja nemam ništa, pa kaže, nemoguće, valjda si imao neku ljubavnu aferu, neki krah, jesi, imao si nekog da mrziš, da hoćeš da ti neko preti smrću, pa rekao, ne, nisam ništa. Pa kaže, jel te nešto uopšte ovako potreslo, uzbudio? Pa rekao, jeste. Pre mjesec dana sam snimao celih nedelju dana, danju i noću sam bio na studentskim demonstracijama i rekao, to je bilo vrlo tenzično, puno euforije, puno nade, puno straha. S druge strane, mladi ljudi su, razume se, tokom noći, mislim, i opijali se i voleli se i tako dalje. Pa kaže, to je možda interesantna tema, donesi taj scenario. I dešava se leto, u leto se desio još jedan mnogo veći zemljotres u socijalističkom i celom korpusu, a to je okupacija Čehoslovačke koja je krenula jugoslovenskim putem, Sovjeti su tu umarširali i sad ja pozovem i prijatelja našeg zajedničkog Branka, još ga nije Karpo poznao, Branka Vučičević, ajde, Đurić hoće da nam da film, daj da mi pomogneš da napravimo knjigu snimanja precizno i mi zaista napišemo rane radove 95% od onoga što se vidi u filmu. Ja to donesem Đuriću 1. septembra, on pogleda, za 2 dana zove, kaže, to je dobar je materijal, malo je provokativan, ne mogu da idem na taj sklad, gnjavit će me 3 meseca, ajde sa mnom u banku, uzet ću kredit od 200.000 dolara, jer tada je minimum film toliko koštao, zbog tehnike, zbog ovo trahe, i evo ti, i da počneš da radiš. I za 5 dana mi imamo pare, i sad Branko ja počnemo da vijamo ekipu, da nađemo ekipu. Tražimo glumce, zovemo Milenu Zdravić, ona pročita scenariju, kaže, ima 4 scene gde sam kompletno gola, ne može. Tražimo Snežanu Nikšić, neće, i onda mi počnemo da praktično pravimo casting od faktički ljudi koji u stvari nisu profesionalci, ali su već pokazali talent za glumu, pa nađemo Milju Vujanović koji igra u nekim kratkim filmovima. I ja odem kod snimatelja Petkovića, sam ti ja to rekao. Petković koji je bio snimatelj Makaveju i Žiki Pavloviću, a ja ga znam kao asistent, a Petković je nama obojici bio predsjednik Amaterskog kinosaveza, jer smo mi oboje pravili 5 godina ranije ili 4 godine ranije amaterske filmove koje ste danas mogli tu i da gledate. Ja kažem, Petko to pogleda, kaže, šta je, kaže, to su sve neki čaršavi tekstova, koje šta, kaže, nema tu nikakve emocije, ja to neću da snimam. I sad ja vidim, propadam totalno, odem kod tog direktora Avale filma, jer mi padne ova stvar na pamet, rekao, druže Đuriću, prebaciti te pare u firmu koja pravi dokumentarne filmove, gde sam ja već napravio 3-4 dokumentarne filme, bit će i tebi lakše da vas mi ne gnjavimo, i nama će biti u redu, jer ti ovde imaš velike koprodukcije. I za 3 dana, i to se desi, tako da ja sad sedim sa ovim mojim direktorom dokumentarnog filma i ja kažem njemu, zovem velikog direktora fotografije, Karpu Godinu, kaže, pa odlično, Slovenac sigurno je uradio spektakle u Sloveniji. I tako ja njega pozovem da dođe. Sad on će vam pričati kako je to bilo. E sad, šta se tu desilo? Film Rani radovi
je praktično jednu važnu inspiraciju imao u studentskim događajima. Ja sam vama, a studentski događaji ti su bili u stvari jedan veliki studentski kritički protest, ali vi ćete vidjeti, danas se to u knjigama piše da je to bio protest za više slobode u smislu parlamentarne demokratije, više partijski sistem, više slobode za religijska pitanja itd. A ne, to je, studenci su tada digli bunu, tražili su i kritikovali su crvenu buržoaziju, taj vladajući sloj. Zašto? Zato što je napustio one, da kažemo, izvorne socijalističke principe. I dakle, u svakom slučaju, na bazi tog filma, a posle okupacije Čehoslovačke, mi smo imali osjećanje da treba da napravimo jedan film koji je veliki znak pitanja i veliki upitnik ili balada nad zapravo svim tim obećanjima i nadama koje je socijalizam kao sistem, razume se, emitovao, a koji se sad tako strašno zaljuljao. I sad ćete vidjeti jedno parče materijala kako studentski protest izgleda grubo kad je lišen estetizacije i muzike, a kako onda to u igranom filmu, kad uzme majstor fotografije, se pretvara u poeziju. Ako parole ne dokazuju nešto, recimo živeo socijalizam s Titom napred i tako dalje, onda jedna od najvećih uvreda za nas je bila kad su nam naredili da se skinu parole kojima smo opkolili studentski grad, a među parolama i transparentima nalazila se Titova, Leninova slika, zastava. Međutim, on je mene tako tukao. Ja sam bila ipak, samo se sebe okrivljam, najviše optužen, što sam uopšte molila. Ja sam bila sklopila ruke i ga molim da me ne tuče po stomaku, neka me udare po leđima, jer ipak mislim da mi je bilo lakše da ponesem udarce po leđima nego po stomaku. On se ošte na to nije obraćao. U tom trenutku je naišao jedan kolega koji je rekao: nemojte nju udarati, udrite mene. Već dvojice su se stvorili oko njega i počeli su da ga mlate. Mi ćemo ovdje večeras govoriti čitave večeri. Mi ćemo pevati, mi ćemo recitovati i nećemo dozvoliti da nas na bilo koji način isprovocira bilo ko. Ali istovremeno neka znaju oni koji nas misle provocirati da mi ostajemo ovdje zbog dostojanstva, a ne zbog straha. Nacije na lažne osjećajnosti izgledaju mi kao uzdasi što poleću put Engleske ili Austrije, ali ne zadovoljavajući se time da razoružaju mišicu naroda, oni pokušavaju još i najsvetije izvore njegove snage da otruju porokom. To je najprepredeniji, najopasniji i najgnusniji napad na slobodu. Porok je Kainov žig aristokratizma. U jednoj republici porok nije samo moralni, nego i politički zločin. Poročan čovjek je politički neprijatelj slobode. Bravo! Odmah ćete razumjeti moje riječi ako pomislite na ljude koji su nekada stanovali u potkrovlju, a danas se voze u kočijama i bludniče sa bivšim markizama i baronama. Kada gledamo kako se zakonodavci narodni razmeću porocima i rasipništom nekadašnjih dvorana, kako sipaju dosetke, oštre ističu svoj umetnički ukus, kako pomalo već usvajaju pravila otmenog ponašanja, kada gledamo kako se ovi markizi i grofovi revolucije
kockaju, kada njih gledamo s pravom, s pravom se možemo upitati, jesu li oni opljačkali narod? Jesu! Sporazuma. Nema primirja sa ljudima. Nema. Za koje je Republika predstavljala špekulaciju, a revolucija za nas. Briza me savest što se vozim automobilom. U narod treba ići peške. To
Mora, ja, Karpo zdaj mora tukaj sem nadaljevati to zgodbo, ki jo je prej prekinul Želimir, se pravi ta klic, kako si, se pravi, to smo v letu 68, kot vemo, postavili smo te temelje, sta oba v tem nekem amaterskem filmu, dobivata nagrada, ampak ti še nisi imel prilike celo večerca snemati in malo o tem klicu Žilnika morda, tle, da se vklopimo spet, da nam končaš to zgodbo še s tvoje plati, prosim. V filmu Karpopotnik od Ivanišina je na začetku stolpnica v Ljubljani in se sam slišijo ov glasovi telefona, ko me on kliče. To je jasno napravljeno, naknadno nekdo imitira Žilnika. In Žilnik tam med ostalim pravi, Karpo, pridi, jaz ne znam režirat in to mi je prvi film. Ti ne znaš snemat in to ti je prvi film. Sigurno bo nastalo kaj zanimivega. No, to je bil klic. Rekel, ok, Žilnik, pridem. Pridem, no, enostavno, da ne bom zdaj vse. Z Brankom Vučičevićem, kasnejšim mojim scenaristom praktično vseh filmih, tudi pri njem je sodeloval še dalje in siva eminenca celega Črnega vala, se nahaja v sobi v Neoplanti, tam je en klavir, dovolj velika soba in Žilnik in pravi, daj da vidimo, kako ti snemaš. In ker smo bili še amateri, mi je dal roko ono malo kamero 8mm in pravi pet pod klavir. Gremo pod klavir, se rekel, ne vem zakaj. Odprejo se vrata in popolnoma golo dekle, Milje Vojanović, ukoraka noter, jaz se moram snemati, in Mila Kozarec vode na glavi. Ona je imela nalogo, da če je igralka, se ne bo niti kapljica vode čez rob se sula. Če s njo snemal, se ne bom tresel in švicel. Jaz sem oboje izpolnil, se pravi, švicel sem in tresel sem se, ona je uspela. Dobro, super. Morda še... Kasneje samo je ena dosti dobra epizoda. Po tem filmu je postala Milja Vojanović, to je bila prvo dekle, ki se je sleklo v slovanskem filmu. Imela res krasno telo, žal ne bomo danes gledali teh prizorov. In jaz sem šel v vojsko v Ajdovščino, kot navaden pešadijski vojak. In Milja je rekla, ti lahko kako pomagam, sem rekel lahko. In v vseh omarcah, 700 vojakov je tam bilo, je bila takrat Milina gola slika v vojaških omarcah. In Milja mi je pisala roza pisma, parfumirana, Druže Vojniče Karpo in tako dalje, odzadaj Milja Vojanović glumica. Torej, jaz mislim, da prednje to do mene prišlo, noter so bile pa vedno ljubavne vsebine, ne? Mislim, kako se me komaj čaka in podobno. In jaz mislim, da to šlo skos, najprej skozi vse mogoče, bilo je vedno zalepljeno na koncu, ampak vem, da je bilo odpirano, prebrano in podobno. Tako da sem jaz živel eno sjajno življenje, pravzaprav v tej kasarni bil sem nekako, imel sem idol vseh vojakov. Dobro, toliko za zdaj v zgodnjih delih. Dobro, super. Želimir, mogoče bi nam, zdaj moramo se seveda mimo tega, dobro, preči ću, vidim da, ne možemo mimo 68. koja očito so upada i sa tvojim nekim početcima, malo prije radiš ti neke svoje prve filmove i tu već postavljaš temelje tih nekad tema, revolucija koja jede svoju djecu, nemam pojma, tako dalje, koja nekako ostaju ideja vodilja tvog rada u svih 50-ih ovih godina karijere. Znači, kako, mislim, čini se da nije bilo možda te 68. i svega, da bi možda tvoja karijera malo krenula u neku drugu stranu? Mislim, kako se sjećaš tog nekog vremena? Pa ono što je za sve nas koji smo volili filmove, ne samo da radimo, nego da gledamo, što je bila ključna stvar u tim godinama je da je faktički došlo do jedne eksplozije inovacije u filmskom jeziku. Svi vi danas već kao klasične stvari
gledati, znate, kad govorimo, ne znam, o njujorškoj školi, o Cassavetesu i tako dalje, koji je bio neka vrsta kontra Hollywooda i u metodologiji, i u temama, a i u produkcijskom smislu, onda u Jugoslaviji u tim godinama se pojavila mogućnost da se prave filmske radne zajednice, znači kao filmmakers cooperative, gde bi autori i saradnici faktički sklopili međusobno ugovor, pa otišli u producentsku kuću i onda napravili produkt koji je na neki način zajedničke odgovornosti, ali i zajedničkog vlasništva. Recimo, Žika Pavlović je sve svoje filmove radio na taj način, pošto je prvi film mu je bio, mislim, zabranjen onaj Kapi vode ratnici i tako dalje. E sad, druga stvar, razume se, za nas je bilo interesantno da je i u istočnom lageru bilo zanimljivih filmskih pojava kao što je neka vrsta novog vala u Čehoslovačkoj, je tako sa Hitilovim, sa Šormom, sa Formanom. Razume se, fantastičan italijanski film, je da tada je aktivan bio razume se Fellini, i svi ovi velikani. I onda smo mi imali u to vreme jednu specijalnu, da kažemo, distributersku otvorenost i šansu da su u našim redovnim kinima pokazivani i novi, ne samo komercijalni, nego i ti eksperimentalni filmovi, a ovi veliki holivudski filmovi su pre dolazili nego u Evropu. Ja pretpostavljam zato što je naše tržište bilo malo, a onda su verovatno oni hteli na izvestan način da prodru u socijalistički svet. Tako sećam se kad sam otišao u Nemačku 73. Ja sam gledao mnogo više američke produkcije ili nove francuske produkcije od ovih kolega kao što su, ne znam ja, Aleksandar Kluge, Werner Herzog i ovo i ono. Kažu, pa kod nas još to nije došlo u Kina. E sad, razume se, u toj atmosferi vi sami vidite da, ako pogledate ove naše stvari koje radimo, one su tu pod uticajima. S jedne strane, verovatno, recimo, Karpo je bio zanesen Paradžanovim i uopšte tim filmovima koje smo mi videli gruzijske. Ja sam, razumijem se, jako voleo novi brazilski film, ali nikad nisam mogao do njega da dosegnem. To je bilo tako fantastično, jer čitava ta ikonografija i mitovi njihovi su jednostavno prosto fantastični od naših balkanskih. Možda mi je jedan njihov uzor, onaj koji je napravio onaj film Javno mnjenje, Opinio publiko, mi je bio neki model kad sam radio te jednostavne kratke metodske jednostavne filmove, kao što je Tito po drugi put među Srbima ili možda crni film. Dakle, tu mi apsolutno nismo bili u to vreme neinformisani, a taj novi jugoslovenski film koji se nekako konstituisao od 64. 65. sa rediteljima i iz Slovenije, iz Hrvatske, i iz Srbije, iz Bosne i Makedonije, što se danas zaboravlja, obično se ističu samo jedan ili do dva reditelja. Ja se sećam kad smo prvi put kao paket bili pozvani ti novi jugoslovenski filmovi u Berlin 69. godine, tu je bilo 7-8, jedna nedelja jugoslovenskog novog filma, to se nije zvalo crni film, nego Junge Jugoslaviše film, znači novi i mladi jugoslovenski film, a rani radovi su bili u konkurenciji, tako, ali pored njega je bilo još i 8 drugih filmova. Kad smo bili te godine u Njujorku gosti Museum of Modern Art, takođe je bilo naši 10 filmova. Recimo, poslednjih godina je, da kažemo, isplivala ličnost jednog filmskog kritičara i distributera u Americi kao najvažniji inicijator svih inovacija, koji se zove Amos Fogel. Amos Fogel, to je zapravo jedan Austrijanac koji je pobegao od Hitlera 30. godina i koji je praktično napravio, koji je stimulisao sve. Kad vi sad pogledate njegovu knjigu, o kojoj je sad sabrani njegovi radovi, tu apsolutno stoje neka naša imena, ovdašnja imena, potpuno ravnopravni sa tadašnjim svjetskim. Dakle, to je tako bilo vreme. E sad, za mene je, recimo, rad sa Karpom i rad na ovom prvom filmu, on mi je bio jedna velika škola i u metodologiji.
i u metodologiji u kom smislu? Što sam prosto zbog te slobodne produkcije, jer smo film radili u jednoj atmosferi velike slobode i jedne jako dobre atmosfere u ekipi. Film je snimljen, ja mislim, za 23 snimajuća dana, to se ti možda sećaš. Dakle, za 18 snimajućih dana, to vidite, znači prosto šampionski. Ali je za mene bilo najinteresantnije što sam prvi put tada video taj jedan odnos između planiranih stvari u samoj realizaciji, a ujedno i rizika iznenađenja. Naprimjer, ova scena koju ste sada vidjeli na Dunavu, ona nije bila snimljena lako i ona je iznenadila i mene i Karpa. Šta ti kažeš, se sjećaš kako je to išlo? Znači, nemojte misliti sad da smo mi to imali precizno kao švajcarski sat, jer kada ste na jednoj tako ogromnoj reci koja se kreće, a vi ste u jednom čamcu koji ide oko tog objekta koji se kreće, tu se onda dešava užasna jedna lomljava u pogledu prostora i kompozicije, ali to je gospodin uspeo da reši. Međutim, sjeti se, znam da si ti rekao gotovo, sve propalo. Nema ništa od toga. Stalno idemo u neoštrinu, ali je dovoljno duge, oštre kadrove pravio da smo mogli da izmontiramo. Ne vem, tolik da rečem, ta film, kdor ne ve, je dobil Zlatega medveda v Berlinu, bili smo pa mulci 25 let stari, ne, tako da je bilo res presenečenje takrat. Žilnik je uspel tale film, zato zdaj govorim o naslednjem mojem, Žilnik je uspel ta film odbraniti, bil sem prisoten in bile so polne dvorane sodišča. Žilnik je namreč pravnik. Torej, kot ste videli v začetku, ko je bil še v formi, zdaj se že malo izpumpal, se bo vrnil nazaj. On je s takim žarom branil ta film in ker je diplomiran pravnik, je on uspel sam premagati vso tisto, vse te aparatčike, te vrhovne sodnike, ne vem kaj, vse skupaj, tako da na koncu je zmagal, kljub temu je potem moral počasi zapustiti to deželo, ne, in je šel v to Nemčijo. Jaz pa zdaj pokažem nekaj, kar je prej že imenovana Majda Širca. Ona je imela sjajne oddaje v filmu, predne postala ministrica, to je precej časa nazaj. Ker je tukaj precej mladih zdaj, da boste malo približno zaslutili, kako je bilo, zato sem omenil to sodišče Žilnikovo, kako je bilo na Pulskem festivalu, ko so prikazovali Čengićev film, ki sem ga posnel, Slike života udarnika ali Slike življenja udarnika, kako so to perverzne metode bile teh žirantov, ki so bili vsi politiki in kako so potem, boste videli, kakšna nihanja so. Nekaj časa govorijo o estetiki, potem počasi o politiki in tako dalje. To je neverjetno zvijanje, kot je gulje so bili in to se splača videti. Bilo je takrat v Puli enih 50 stopinj, se mi zdi, v tisti dvorani, boste videli te potne obraze in kako se to obračunavalo. In to, ta delček je bil prikazan in tudi mislim, da to edini sploh dokument, posnela ga je, slučajno ga posnel en snemalec iz Slovenije, ki je bil z, ne vem, kdo je takrat bil v tem kulturnem programu, ampak je imel nos in je poslal točno takrat kamero tja. Mislim, da ni zabeleženo sploh niti eno dejanje, ki je tako razgalilo, kako je takrat politika se sprenevedala okoli svoje cenzure in okoli kulture. Tudi moj oče, tle noter, ne bom, tudi on je posnel, sam ti materiali so še vedno nekje v Makedoniji, tako da ne morem do njih priti. Je pa tukaj v posnetkih, ko to snema. In predvsej obrazov, če je kdo starejši, bo prepoznal med temi ljudmi. Tudi moja prva žena in tako da. To je leta 72. To je leta 72. In Stipe Šuvar je takrat bil predsednik žirije, obenem je bil pa na Hrvaškem, vemo kaj.
Buda! Slava ti. Mogu vam reći samo jedno. Napravili ste ovo vrlo dobro. Hvala vam. Sav šećer iz komšiluka ujedinili smo u ovu glavu. Mm-hmm. Pravilno. Danas je drugi rođendan. Duni? Duni. In potem so prišle slike iz življenja udarnika, zaradi katerih bo Bato za dobrih 10 let izvržen iz kinematografije. Igrani film Slike života udarnika, koji je nastao na osjećanju, mom osjećanju, najličnijem osjećanju čovjeka iz Bosne, koji je generaciju Stahanovaca doživljavao kao najmoralniji oblik priznanja radničkoj klasi, svega onoga što je proklamirao komunizam i socijalističko društvo u to doba. Radnici su se povukli u anonimnost i tako sam ja, praveći dokumentarni film, shvatio i otkrio da čuveni Stahanovci koji su činili dignitet radničkog pokreta čitove zemlje, čitove Jugoslavije, kao što su Alija Sirotanović, Babajić, Korić, Timotijević, Petek iz Slovenije, su ljudi potpuno anonimi koji su nestali. Ja sam pošao da tražim. Gdje su nestali? Pronašao sam Aliju Sirotanovića u njegovom selu, daleko od Breze. Pronašao sam ga potpuno zaboravljeno i moram da kažem nesrećno. Čengićev udarnik je tako kot nekoč Alija Sirotanović idealist, ki verjame v izgradnjo nove dežele. Šele na koncu spozna, da pripada žrtvovani generaciji. Film je komaj da prišel v Pulj, a ko je vendarle prišel, je bil izvržen iz tekmovalnega programa. Predsednik žirije je bil Stipe Šuvar, na tiskovni konferenci je šlo na nož. Jedno je od pitanja, zbog čega je žiri prihvatio sugestiju Arifa Tanovića da je film Bate Čengića politički neprihvatljiv. Mislim da u filmu slike o životu jednog udarnika, slike života udarnika, nismo taj film kao žiri, kao kolektivno tijelo odbacili zbog političkih razloga ili, iako je bilo u pojedinačnim izlaganjima i spominjanja političkih momenata i političkih motiva, čini mi se moj osobni utisak, a može se to steći i pažljivim slušanjem i praćenjem cijele rasprave koje smo o tom filmu vodili, da je tu naš osnovni motiv bio što smo stekli da adekvatno umjetnički nije temu izrazio. Žiri umjesto logične ostavke prihvaćene u čitavom svetu vraća se na nivo niže gimnazije, upućuje sebe na popravni ispit, izlazi na taj popravni ispit i utvrđuje da ga je položio, što se potvrđuje pečatom organizacionog komiteta. Ja hoću da postavim žiriju konkretno pitanje, a to je, ako je film Slike iz života udarnika idejno nepoželjan, da li su idejno nepoželjne ni kadrovi Karpa Aćimovića godine u tom filmu i da li, imajući u vidu da je žiri već učinio jedan presedan, zar žiri ne smatra da je neke druge ljude tom prilikom oštetio? Hvala. Da se prozivam. A u tom smislu i ja se osjećam nezgodno jer sam prozvan u nekoliko prilika kao čovjek, kao stvaralac u čije umjetničke vrednosti njegovih dijela ili ovog filma sumnja žiri što mu ja dozvoljavam. Ali bih želio kao čovjek koji pripada i napravio jeste film u svojoj republici, želio bih da prozovem po njegovoj savjesti druga Tanovića, kao predstavnika Bosne i Hercegovine, da objasni zašto je na skupu ili za vreme žiriranja, a ja sam preslušao tu traku, konstantno pokušavao da objašnjava ovaj film sa dosta delikatnih pozicija.
U ovoj sferi vrijednosti, vrednovanja, procjenjivanja postoji subjektivni doživljaj vrijednosti djela i bespristrasan, barem bi trebao biti bespristrasan, iskaz doživljenog. Tu je vrijednost kao intersubjektivnost, kao validnost koja je rezultanta više sudova, više pojedinaca i u datom historijskom trenutku estetskog, humanističkog i ljudskog doživljaja šta je vrijedno. U svom 7-minutnom objašnjenju on ništa nama nije rekao. To je jedan stil koji je prevaziđen, koga mi poznamo. Precizno, šta u ovom mom filmu koji tretira problem radničke klase, šta u ovom filmu koji se bavi jednom generacijom stahnovaca, jeste neprihvatljivo, odnosno, da li su proskribirane ili nepotrebne reči kao šta se događa sa nama radnicima, pa i glavni junak kaže ništa, hoćeš li u Njemačku, pa on ne prihvati tu Njemačku, nego kaže šta ću ja tamo. Molim druga Tanovića da objasni zašto je moj film politički neprihvatljiv, jer mene to suštinski i egzistentno zanima kao čovjeka ovog društva. Ovako, najiskrenije pred vama. Radili smo u žiriju i gledali film za filmom i bili smo, mogu vam reći, očajni zbog kvaliteta ukupne produkcije. I svi smo, najiskrenije vas uvjeravam, svi smo najiskrenije željeli da film koji je najavljen s takvim naslovom i s takvom temom bude film za kojeg ćemo se moći uhvatiti. I svi smo unaprijed čak i govorili, međusobno neformalno komunicirajući, samo da Bata napravi dobar film. I kad smo gledali film, naš je utisak bio izvjesno razočarenje i poštujte tu, to naše pravo i na razočarenje u taj film, što ne znači da ili ja ili Arif ili bilo ko ne želi uspjeh filmu Bate Čengića, a rekao bi i oko političkog momenta. Svaki film ima i svoju političku stranu i svaki član žirija može da vodi računa i o političkoj strani filma i mislim da bi bila stvar jedne suptilnije diskusije ići možda i od kadra do kadra. Ja isto smatram da se određene političke primjedbe na film Bate Čengića može staviti, ali nismo ih smatrali presudnima, niti su bili osnovni kriteriji naše odluke. Po Puljo su filmu odrezali konec. Tito ni le rad, temveč tudi strogo gledal filme. Karpo, jaz bi mogoče debato odpelil bolj zdaj na Bato. Jaz se spomnim, ko je on pred leti pač tukaj bil v Ljubljani, je povedal, da te je za film slike iz života udarnika, da te je takrat povabil kot direktorja fotografije, zato ker se mu je zdelo, da ta tvoj stil, torej v tem trenutku že govorimo o nekem stilu, kar pa godine, da ta je tvoj stil tega statičnega kadriranja teh ljudi izvrstno odgovarja njegovi zgodbi. Pa bi mogoče ti to za istočenco tukaj. Leto pred tem sem posnel z njim ulogo moje prvi v svetskoj revoluciji, to je bil ta odlomek z Stalinom. In ta film je bil zelo dinamično posnet, tako da... No, potem pa je rekel, bi se ti upal posneti cel večer, ne da bi premaknil kamero. Sem rekel, jaz se upam, sem če se ti upaš. No, se je upal in stvar je uspela. Dobro. Super, jaz bom, tole bom probal zdaj malo hitreje rint naprej, ker smo mečken v zaostanku. Gremo z enim, dost bi rekel, svežim filmom, letnico z insertom. Iz, dost bi rekel, svežega filma Stara šola kapitalizma, 2009, mogoče na kratko, pa bi pol mogoče kaj več še povedal.
Meni je jako interesantno kad gledam ovaj izbor, pošto se mi nismo dogovarali, kako recimo neke teme tu u ovom prostoru gde živimo nekako ne silaze sa dnevnog reda. E sad, razume se, u postkomunizmu prestala je čitava ta retorika, više nije bilo te ideologije, zemlja se raspala, ali jedan odnos je na izvesen način u društvu temeljan odnos, a to je taj klasni odnos. Znači, to je odnos, dakle, kako vam kažem, parazitskog sloja i sloja koji u stvari živi od rada ili od profita koji u stvari ostvaruje u eksploataciji. I sad, interesantno, dok ono i u ranim radovima i u Lipanskim gibanjima i u ovom filmu mi imamo sad tu situaciju da radnici koji nominalno su kao taj subjekt one socijalističke države su potisnuti na marginu, u postkomunizmu se desila jedna stvar mnogo drastičnija. Radnici su postali neprijateljska klasa. Neprijateljska klasa, kao što su i u socijalizmu neprijateljska klasa i čak i u političkoj retorici. Razumete, tu sad došli menadžeri, novi vlasnici, strani ulagači i tako dalje i naši ljudi su se proglašeni za neznalice i za nekvalifikovane, tako da mi više nemamo. I ja sam video da je to jedna tragedija koja je zapravo nastavak onog, može se reći, raslojavanja ili destrukcije koja je počela još odavno, ali je to postala i tabu tema, ja govorim sad o Srbiji, u 80. godinama, kad je došla demokratija, kad je došao više partijski sistem, kada su te fabrike u privatizaciji uglavnom davane političkim funkcionerima, čak i nekim kriminalcima i ratnim profiterima, a ostali su stotine hiljada ljudi bez posla i sa uličnom proizvodnjom. I to uopšte nije bilo prisutno u medijima. I tema ta nije postala. I u jednom momentu, u jednom gradu blizu Novog Sada, u Zrenjaninu, koji je bio industrijski grad, mi smo čuli da su neke fabrike okupirali bivši radnici, koji su inače tokom 90-ih i ratova i zaboravili da su radnici, sad su ponovo došli k sebi, okupirali su fabrike i sad istražuju kako je došlo do te pljačke. I ja sam sa jednom malom ekipom zakucao na ta vrata, ajde da pravimo dokumentarce o tome. Radnici su bili nepoverljivi, međutim, zahvaljujući novoj digitalnoj tehnici, mi smo sad slobodnih ruku, razumete, nismo opterećeni sa onim užasnim komplikacijama sa negativom da radimo, tako da smo mi ušli sa 2-3 kamere u fabrike i rekli, slušajte, mi ćemo snimati jednu kasetu 60 minuta, pravimo pauzu i presnimavamo je na drugu kameru i vama ostavljamo. Tako da ćete vi imati originale, mi uzimamo kopije i pravit ćemo dokumentarne filmove od toga ako tu ima nešto interesantno. I vrlo brzo se desilo da je poverenje napravljeno. Mi smo napravili čak 3 dokumentarna filma. Jako je to bila mala mogućnost da se pokazuje tek po nekoj televiziji lokalnoj, ali radnici su interesantno, zahvaljujući da kažemo ekspresivnosti uopšte te videoslike i govora, oni su proširili tu svoju poruku u gradu i napravili su partiju nezaposlenih ljudi, tamo je bilo 50.000 nezaposlenih i dobili su mesto u parlamentu i počeli su javno sada da govore o tim špekulantima, neki su čak otišli, uhvatili, policija morala da reaguje, odnosno tužilaštvo su otišli u zatvor i ja odem kod radnika, kod tih radnika, kažem, eto, nešto smo napravili, što se mene tiče, ono što mi je bilo najinteresantnije je tako da pomoću dokumentarnog filma vi možete da uđete u neke segmente društva i da upoznate neke karaktere koje inače ne bi mogli da upoznate, jer to je ta jedan magnetizam samog tog čina snimanja. Vi prosto stvarate jednu vrstu, kako da vam kažem, neke solidarnosti u smislu jednostavno da svoju poruku prenosite. Međutim, meni radnici kažu, to smo mi napravili, ali to nije cela slika. Ti nisi prikazao te špekulante koji su nas prevarili, nisi pokazao političare. Šta je da vam rekao, pa to što vi meni govorite, vi tražite igrani film. Gde, kako to njih da nađemo? Ja sam sa vama snimao, vi ste učesnici. A oni kažu, pa mi ćemo ti pomoći. Pa rekao, to košta ljudi mnogo, to sad vi što meni pričate, to je film u Srbiji koji košta 500.000 evra, razumete, da nađemo podelu od 30 glumaca, da idemo da snimamo u objektima, fabrikama i tako da. Ne, kaže, mi ćemo ti pomoći sve da nađemo. I
Sad govorim o svojoj metodologiji i ovaj, koja je nije prvi put primenjena nego i nekim ranije. Ja kažem, dobro ljudi, vidite, u svakom ovaj, glumački talenat vam je kao talenat za pevanje ili kao talenat za crtanje, znači od vas 300, možda otprilike 10-15% ima taj glumački talenat. Morate sad sediti sa mnom, ne da snimamo film, nego da pravimo duga probna snimanja, 5 dana. Ja ću vam davati zadatke. I oni kažu, ajde, hoćemo, evo tu ćemo kuvati supu i ovaj, jesti, piti malo piva i mi sad radimo. I ja izaberem 30 talentovanih ljudi i kažem, ajde sad da nađemo ko će da igra te kapitaliste. Oni kažu, mi imamo tu nekoliko privrednika koji su propali i šta znam, koji su već prošli kroz taj haos, da vidimo to. Onda nađemo jednu grupu anarcho-sindikalista, zato što kad su meni oni rekli, ja kažem, recite mi ključnu stvar koju želite u filmu da imate kao neku scenu. Kaže, mi bih voljeli da pohvatamo te špekulante, da nađemo gde se kriju i gde troše to što su od nas pokrali, da ih dovedemo samo ovde i da ih suočimo sa tom užasnom, kako da vam kažem, sa užasnim poniženjem kome smo izloženi da pred decu odlazimo praznih džepova i tako dalje. Ja kažem, pa dobro, to znači vi sad morate da uđete ovaj, kao glumci u neke akcije, ovaj, da ste praktično, kako da vam kažem, u jednom traganju i otimanju ljudi. Kažem, mi to ne smemo, to se bojimo, jer će nas u selu i u gradu proglasiti da mi to radimo ne kao glumci, nego kao naši karakteri. Onda pozovemo jednu grupu anarcho-sindikalista koji glasaju prvo da li će da učestvuju kao glumci i tako stvorimo ekipu od otprilike 50 učesnika neprofesionalnih i krenemo da napravimo film Stara škola kapitalizma, koji zapravo predstavlja jedan dobar primer te prečice koju smo mi uspeli na neki način da primenimo i profilišemo tokom više godina rada. Koja je to prečica? Dok se skoro svaki scenarista sa velikim, može se reći ovako, osloncem na istinite događaje, hvali kako je upoznao ljudi ili video situaciju i na bazi toga napravio scenariju. I ovaj film, ovaj Slike života udarnika je napravljen na bazi nekih podataka iz života tog Alija Sirotanovića i drugih i trećih. A mi smo tu napravili prečicu i onda su rađeni glumci koji su tu igrali i napravljeni ambijent. Mi smo napravili prečicu u tom smislu, dakle, što se zainteresujemo za neku temu, zainteresujemo se za neke karaktere i onda njima kažemo, ajde, ako da vidimo da li ste talentovani, pa da vi i odglumite to iz vaših života. Znači, takvi smo 10 filmova napravili. U Sloveniji ovaj, smo producirali jedan koji se zove Trnjava Evropa, otprilike sa tom metodologijom, pa smo producirali za televiziju ovaj, Slovenije jedan koji se zove Stara mašina, gde Marijan Ogrinc i još jedna serija glumaca je bila uključena u dokumentarnu igranu stvar. I jednom rečju, šta je sad jedino novo u vremenu, za razliku od ovih ranijih debata i tih raznoraznih političkih, da kažemo, hieroglifa i izmišljanja, vi danas kad napravite jedan takav film koji je i produkciono van mainstreama i tematski van mainstreama, vi ste potpuno, kako da vam kažem, sami, gde zapravo jedine ljude koji vas podržavaju imate u toj vašoj ekipi i u tim vašim učesnicima. Ali moje dugogodišnje iskustvo kaže i to je dovoljno. Kada se film od ekipe i od učesnika smatra da je urađen solidno i dobro, jer mi to kad uradimo, izmontiramo, mi onda sedimo, pa prvo puštamo ekipi i ovome, diskutujemo i kad ljudi kažu da, dobro je, a tu imaš diskusiju, jer mi kažemo, mi smo sad prikazali neke vaše slabosti, neke vaše propuste i neke vaše gluposti, jer ste napustili ideje, pa ste ih se ponovo uvatili, kaže, da, da, mi smo krivi, nisu samo krivi političari i mi smo slabe kičme. Dakle, šta se dešava iz mog iskustva? Dovoljno je reći, ako te pitaju, a za koga ti praviš te klošarske filmove? Dovoljno je reći, pravim za moju ekipu i publiku, i ako se oni slože, dešava se da film ode po celom svetu.
Tako se desilo i sa ovim filmom Stara škola kapitalizma. Prvo smo počeli vrlo sitno, mislim u napuštenim fabričkim halama, ovo i ono, pa onda korak po korak išao je od Australije do Amerike. U svakom slučaju da vidite samo jedan mali primjer tog metoda, gde zapravo od 40, može se reći, epizodnih i glavnih likova, nijedan, uopšte u filmu uopšte nemamo nijednog profesionalnog glumca. Pinto, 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 con el pinto recibiendo, madre yo me vuelvo al frente, para las líneas de fuego, madre yo me vuelvo al frente, para las líneas de fuego. Anda, jaleo, jaleo, suena una ametralladora y ya en pie, ya tiroteo, y ya en pie, ya tiroteo. Beograda, uzmeći novice karte, došli da vide šta radimo ovde. Ljudi iz Beograda, evo. Čao, Lunci. Šta ste vi, radnici, niste vidjeli? Mi smo radnici, radimo u nekim drugim preduzećima, ne u kolektivu ovog tipa, ali smo iz jednog časopisa iz Beograda. Bavimo se ovakvim situacijama, analiziramo, pokušavamo ljudima, kažemo šta se dešava, da prikažemo celu situaciju, pa smo čuli da se ovde, stvari da su se zakuvale malo, pa da vidimo šta i kako. Znate sve. Od njih doneli, evo ovde, kasu, doneli smo stvari, one što smo pronašli u kući. Ali evo, do sad nismo još otvorili ovde, ne znam ni šta se dešava, ni kako ste imali, nije nam... Ste vi uopšte sa tim čovekom pričali šta se dešava sa njim? Pa ne može s njima pričati kad on dovede batinaše i hoće da puca na nas i... Mi smo saznali to samo da ovde... Gde ide ja nešto pitam. Vi ste sad ušli na ove vrate, znate, mi smo ti došli iz Beograda. Odakle mi znamo da vi niste njegov ljudi? A nismo, evo, nismo, izlazi časopis, možete ga naći na... Ali to nije dovoljno, u krajnjem slučaju, najbolje da svoje kolege druge koje rade u drugim fabrikama, mi smo u različitim fabrikama, u Bigzu, u Želvozu i tako dalje, radili sa različitim ljudima, tako da može imate iskustva, može najbolje da se priča sa ostalim... Bilo je i o nama u novinama. Ja vam vas poslao ovamo da... Taman posla, mi iz Beograda došli i vidjeli u novinama da ovde radnici okupirali fabriku, došli. Evo, on je poznata stvar. Da ponudimo pomoć. Ako ste vi u stanju da dovedete njih ovde kod nas, onda svaka čast. Mi 100% verujemo u vas i mi smo onda zajedno sa vama. Ko ste vi? Da sam miran. Ja ga ga poslajem. Kod njega sam počeo. Kod tebe sam počeo, čoveče. Pa vodih te ih na stolicu. Ajde bre! Kod njega sam počeo. Bre. Ajde, šta to ti imaš? Vidiš koliko sveta ovdje ima. Sedi! Ti, tu! Ti, kako te nije sramota? Kako te nije sramota, čoveče? Prodao si naše... Kako ti nije sramota, čoveče? Prodao si naše alate. Kako te to nije sramota? Gde su naše drobilice? Gde su naše punilice? Gde su naši volfovi, to jest vukovi? Sine, da ti ja nešto kažem. Da smo mi tu fabriku kupili da bi... Šta da bi? Radili posao koji je već rađen. Od čega? Od koji para? Od koji para? Ajde, dokaži. Dokaži od koji para? Para koje sam imao. Otkud ti pare, lopove? Ti si imao. Odakle? Odakle? Crnola, belo, sektor, odakle? Pa to možeš sam proveriti, ja sam od države kupio to. Od države? Ljudi, osjetno sam mi je... Alo, Miro, od države? Alo, Mirica. Od države si kupio? Ma lopužo, jedna bre, kako ti, nije sramota. Ja bi tebi nešto objasnio, ako hoćeš da me saslušaš. Kako ne? Šta li hoćemo da ga saslušam? Ajde. Ajde, da ću ajde. Vidim. Izvolite. Vi dobro znate, svi koji ste radili u toj fabrici, da smo mi izvozili na more paštetu, salamu, danas više nema turizma. Nema. A je znate dobro da smo za sindikate radili. Koje sindikate? 10.000 obroka ste svaki dan spremali i slali. Ma kako vas nije sramota, bre? A je znate da smo ostali samo na prodavnicama brze hrane, prodajemo čevapčiće, pljeskavice. Jeli, ma vas treba u zatvor poslati. Vi ste lopovi. Lopuže. Ma lopuže one ne viđe. Vidite, ljudi, secite me, pecite me onda i pripremite još jedan paprikaš od mene, ako tako mislite.
tebe treba... Pa i treba. I tebe ćemo, da šta ne? Tebe treba uništiti, kao i ovog tvojeg prijatelja. A ti? Šta ti? Upasan je ovdje. Čekao sam nebio ono da veli. Pa ko ste vi, ja vas ne poznajem uopšte, ko ste vi? Pucite mi ovo. Pa ste vi ovdje? Pa znam ja tebe. Odakle ti me ne znam? Znam ja tebe, ti si iz grada, voziš ona besna... Besna ona kola voziš. Kao ja, ovo je moje. Ja koga ti izigravaš, čoveče? Koga ti zaradio sam pošteno. Šta si bre zaradio? Pošteno mi, ja nemam veze s vama, sa mesom. Kakve veze? Ti nemaš veze. Ja sam budao računare i kompjuter, šta mene briga za meso vaše. Mole me kurac za vas. Ma jebote kompjuter! Ma nemam ja šta da gledam u njega, alo! Moramo da se vraćamo u pravi istoriju. Neću da se vraćam u pravi istoriju. Mislim, ljudi, mi idemo po ove ostale, a vi držite ove sada ovde. Ovi idemo da vidimo još nekog dana. Idemo po ove ostale. Čuvajte, dobro, miram da ću tu. Daj neko da ga drži ovde, neće se ovaj se cima ovde. Ovo je agresivno. Možete mi, molim. Idemo po ostale. Ne se kada da se odobite. Čast, momci. Vidimo se uskoro sa ostalim. Hvala vam na ovom dolu, gospodine Veli. Molim, ovdje mi razumete, nemojte molim. Prica se ti presuditi ako bude treba. Razumete, nemojte. Da. Mi možemo pomoći. Mi vam stvarno možemo pomoći, verujte mi. Ali, mislim, koje su vaše kvalifikacije? Mislim, šta vi znate da radite? Šta možete raditi? Kako pomožete? I vi niste kvalifikovani kako treba. Mi jesmo. Verujte mi da i vi niste znali da radite. Nije samo krivica naša, nego i vaša. Izvini, ja sam 27 godina za strugom. Visoko kvalifikovani strugar. Metalostrugar, da izvineš. Da, ali za, ja ti garantujem da jesam kvalifikovan za strugom, za stari. Za starim strugom. Jel mogu ja vama jedno pitanje? Mislim, ne, on je kvalifikovan. Dobro, ja sam mislio da ćemo više reći poslije ovog, ali ti si već ispričao si o metodi sve, jel, enciklopedija te navode kao jednog od početnika doku drame, ti to govoriš metoda, a pošto... Ja mislim da nas sad stvarno nam diše za vrat. Idemo dalje da ostavimo još nešto, možda za u predverje da te neko... Tako da, Karpo, jaz bi tukaj kar predao tebi besedo da najaviš Zepa Prhaja, tvoj režijski celovečerni prvenec, ne? Insert, bomo videli. Ja, to je leta 80 bilo. Točno ta scena, ki bo zdaj... so prišli neki čudni ljudje, imeli so kamione pa neke avte, v Vojvodini je to bilo, in so rekli, dajte nam tehniko, dajte nam ljudi, imamo vsa potrdila, plačamo vam hotele, ko se vrnemo, dobite tudi nazaj tehniko in ljudi. Nismo vedeli točno, kaj se je zgodilo. No, naslednji dan smo že videli, takrat je Tito umiral in so rabili vso to našo tehniko, da med ostalimi pač kamerami, tudi ta kamera posname del Titove poti iz Ljubljane v Beograd. No, ko se je to končalo, mi smo sjajno živeli med tem tam, ker so nam dejansko vse plačali v hotelu in čez določen čas se je to vrnilo. Prizorček, ki ga bomo zdaj videli, je slovenski prizorček. Tu bomo videli Olgo Kacijan, pa bomo videli Svetozarja Poliča, Cverota, ki ga danes tukaj ni, drugače stalno tle. Žena njegova Maro je sem dana. In gospoda Šipka, ki je žal preminil pred kratkim, to je ta, ki... je drugač inženir in tako dalje v Ravnah bil velik strokovnjak in obenem kulturni ljubitelj in je tudi sam neke predstave delal, mislim, da jih je imel okoli 1500 od ene predstave, strahotne uspehe imel po Koroški in to. Sjajen človek, no, tako da je posvečeno tudi to malo njemu. Govori pa, kot v vseh filmih, pri meni jaz pač na drug način govorim kot Žilnik. Je kakorkoli je premaknjeno vse v zgodovino pri meni, so stvari tukaj in zdaj tudi isto prezentne. Ja, mogoče bi še kar poprosim, to nam pove malo, Želimir je pa vsi, mislim, da imamo tukaj tudi dost mladih, ki nestrpno čakajo na tega prvega celovečerca, če nam je že Želimir povedal, na kak način
To me recimo zanima, posnel si, v tem času si bil že direktor fotografije, bomo rekli danes eminentnim režiserjem, se pravi to neko pot si že naredil. Kako je to prišlo? Si si dolgo želel ta celovečerc, pa je prišel, je to prišlo kot neke vrste, ne vem, nagrada? Mečka nam to, no, prosim, še povej. Z tem prelomnim letom 72, ko so imenovali ta Črni val, ki je Žilnik pravilno rekel, da to je politika se izmislila praktično ta izraz, drugače je to bil eno krasno obdobje jugoslovanskega filma in ga moramo enostavno imenovati novi jugoslovanski val, recimo. Ali pa nekaj podobnega, nekakor pa Črni val. Ne? Tukaj, ne vem, kako se mi je zgodilo pri Čengiču, sem na koncu odrezal, ko pove naslednji stavek, da 10 let po tem filmu ni dobil filma. In tako so nas takrat malo razmetali. Željko je šel v Nemčijo, Makavejev je šel Francija, Amerika. Jaz sem pa, ker sem obvladal še ostale veščine, sem nekako ostal tukaj. Dajal sem na sklad scenarije vsako leto in je interna prepoved bila, da dobim, tako da se je potem šele, je bilo neko srečno na ključe menjava ekipe v Navibi in tudi v Beogradu, to je bila koprodukcija z Beogradom, tudi tam se je pojavila sjajna ekipa in to je po scenariju Branka Vučičeviča, tak je tudi zgodnja dela napisal, je bil ta scenarij z veseljem sprejet in tako sem enostavno padel, ker nekaj se odprl prostor in sem lahko napravil svoj prvi film. Ustanite. Sedite. Ste pridni? Bojite dela? Ne bojimo se. In zakaj ne? Delo bo iz nas napravilo poštene ljudi. Odlično. Nadaljujte. Ste vadili s palico? Smo, gospod upravnik. To je najbolj važno. Mi smo revna dežela. Nimamo denarja za pse vodiče. Potrebe so velike. Varčevanje gospoda, kamen na kamen pogača, zrno na zrno palača, vsaka razsipnost spodkopava državi temelje. Gospod direktor, nekaj nas je tudi, ki žal nismo slepi. Človek bi tudi kaj lepega prebral. Vse je predvideno. Dobili boste baterijske svetilke in po en vložek tedensko. Gospoda, nazaj na delo. Tempus fugit. Poličeva.
Vi veste, da bi morali biti odstranjeni z vseh prosvetnih zavodov naše kraljevine. Prosim? Ne slišim. Vem. Samo zahvaljujoč roteni vaših častnih staršev ste dobili mesto v tem slovenskem domu. In sedaj na vsem lepem dobite pismo iz inozemstva. Če se ne motim, je ta znamka tuja. To mi ni niti najmanj všeč. Nevarnost okužbe, subverzivnimi idejami. Da se to ne ponovi več. Jasno? Pri zadnji kontroli sem v vaše omare našel tole. Kako si le upate? To je moja dolžnost. Prelistal sem to delo. Ne maram takega pisadja. Ko berem, se mi zdi, kot da bi držal v rokah pokrov od stranišča, nos pa tišče v luknjo nad greznico. Nikar ne mislite, da sem avtokrat. Konzultiral sem mojega prijatelja, doktorja filozofije in medicine, Šerka. Njegovo strokovno mnenje je, da taki pisatelji spadajo v norišnico. Zaplenjeno! Dobro, neč, mislim, želiš kaj komentirati? Ne, gremo dalje, ker nas malo čas preganja. Pa Žilnik se je malo spočil. Ja, se pravi, Želimir, dva inserta bomo videli en za drugim. Dajmo probati to nakratko, če znamo. Dakle, jaz sem, kad sem čuo da ćemo razgovarati sa kolegama u društvu filmskih autora i to, da sam mislio kao da predstavim neki mali spektar metodoloških pitanja, pa sam je to odabrao jedan film koji također globalno je deo recimo tog korpusa fiction i razume se dokumentarni film, ali je različit od ovih dosadašnjih stvari koje smo pominjali. Dakle, a ujedno je film koji, odnosno metod koji se pokazao čak i u najnezgodnijim i rizičnijim momentima da uspeva da pronađe neku malu, neki mali slobodan prostor i da izađe van. Dakle, mi smo u 94. godini, u leto 94. godini, dakle, rat je jugoslovenski u punom jeku, Beograd je, razume se, sav prosto pod jednim talasom ljudi u uniformama, zatim dolaze sa fronta, razume se, ranjenici, dolaze te vesti o užasnim, ne samo sukobima, nego i strašnim žrtvama koji su se desili pre svega u Bosni i u Hrvatskoj. Ljudi su sluđeni i sad ja mislim kako da napravimo jednu baladu o mladoj generaciji, ne oni koji su otišli dobrovoljci u pljačku, nego ovi koji su jednostavno bili gurnuti u rat po toj vojnoj obavezi, jer smo videli na ulicama i Novog Sada i Beograda da su policijske i vojne patrole trčale za mladim ljudima, hvatale ih i u kafićima i levo desno i gurale ih u kasarne i oblačili u vojsko. To je prosto jednostavno bilo je proglašeno, je tako ta vojna obaveza. Mnogi su bežali u inostranstvo i dakle mi razmišljamo da napravimo i pravimo koncept te jedne balade i onda se slučajno desi jedan susret u Beogradu. Ja žurim na željezničku stanicu da dođem u Novi Sad noću i jedna tako žena srednjih godina vrlo agresivno mi počinje se obraća kao Želimire, mi smo nekad bili bliski, šta se s tobom desilo, jer ti više ne gledaš
zgodne ženske, ajde, ostani, ima i drugi voz kasnije i tako dalje. Ja kažem, gospođo, pustite me, o čemu se radi? A on kaže, pa nekad smo mi bili jako intimni, na jedan put sad ti mene ne poznaješ. Ja rekao, pa glas ti poznajem, ali ne sjećam se da smo bilo šta. I on skine periku i pokaže se da je tu reč o jednom mladiću koji je igrao 7-8 godine ranije u jednom mom filmu koji se zvao Lijepe žene prolaze kroz grad i da je on i u tom filmu igrao u jednoj grupi gej mladića, prosto je takva bila sekvenca. Ja kažem, Vjerane, on se zvao Vjera Miladinović, pa otkud si ti transvestit, otkud si obučen kao žensko? A, kaže, pa mislim, ja sam to od uvek želeo, ali nije bilo ni mogućnosti, ni hrabrosti, jer smo bili proganjani. Međutim, sad je situacija toliko uvrnuta ili toliko luda da se mi osjećamo među najnormalnijim ljudima u Beogradu. Tu postoji čitava jedna, u jednoj ulici koja se zove Gavrila Principa kod Ekonomskog fakulteta, čitava jedna scena transvestita koji se bave prostitucijom u toj bedi koja je bila i tako dalje, s jedne strane, a s druge strane i zbog tih, da kažemo, emocija i strasti. Ja ne verujem i rekao, dobro, ja napuštam odlazak na voz, idem da vidim šta se dešava i tu se zaprepastim. Nisam uopšte znao da ta scena postoji. Dakle, tu su dolazili mušterije i sa automobili, ovako, čak i neka poznata lica i ja brzo zovem snimatelja Bišu, jer Karpo je bio zauzet, i mi se nađemo tu sa kamerom, međutim, kroz jedno pola sata vidimo da je vrlo opasno, kad su neki od tih ljudi koji traže usluge transvestita, videli da smo mi sa kamerom, oni vade pištolje, prete nam, tako da ja kažem, Vjerano, slušaj, neće ovdje moći da se snima, on kaže, ne, ajde, da napiši bar scenario, napiši neki scenario gdje mene, ja bih volio da me predstaviš ne dokumentarno kao ovo sad što gledamo, nego kao jednu fatalnu ženu, kao neku Marilyn Monroe koja uopšte ovdje dominira scenom, a onda napiši neke situacije gdje dolazi do svih ovih naših poslovnih i ljubavnih veza. I kroz recimo 15-20 dana ja napravim jedan dosta precizan, ali ipak ovim mojim jezikom scenario, tekst sa dijalozima koji u stvari nije bio bogat tim slengom koji smo čuli na ulici, a koji je za mene bio nepoznat. Međutim, ja kažem, Vjerane, pogledaj ti ovo, pa ga ti popravi, dakle, sa svim ovim izrazima koje vi koristite i skupili smo, napravili smo podelu i podelili ljude, podelili uloge. I to smo neke uloge dali i ljudima koji su bili profesionalni, odnosno glumci sa akademijom, kao što je bio Nenad Racković, glavni muški lik, koji igra tog mladića koji dolazi iz rata, ili Lidija Stevanović, koja je jedna velika glumica Srpskog narodnog pozorišta. I mi, dakle, ne tu na ulicama Beograda, nego u Novom Sadu, snimimo opet kao i rane radove, vrlo efikasno za 11-12 dana taj film Marbles u potpuno praktično nezavisnoj produkciji, praktično produkciji ekipe. Razume se da sam hteo da u to vreme sam hteo i da pomognem jednu malu radio stanicu koja se zvala B92, koja je bila opoziciona stanica, pa smo im rekli, dozvolit ćemo vam da stavite vaš logotip, da to bude vaš prvi igrani film, nije to bila televizija nego radio stanica, ali ćemo potpisati ugovor da smo svi koji smo radili ipak većinski vlasnici filma. U svakom slučaju, šta ja hoću da vam pokažem? Prvo hoću da vam pokažem jedan mali insert filma, a onda sam od jednog kolege dobio materijal, jedan mladi reditelj Davić, koji je došao sa kamerom i snimao našu ekipu. Tako da sve ovo što mi pričamo o tako jednoj relativno malobrojnoj ekipi i relativno niskobudžetskom radu, to ćete moći prosto da vidite u toj maloj reportaži od 4-5 minuta kada se snima rad te ekipe i tu ćete vidjeti da u stvari nekad kad ovo što se smatra da je rađeno improvizacijama, u stvari improvizacija to je iluzija. Recimo kad bi sad nas trojica počeli nečemu da improvizujemo, mi ne bi pričali o metodologiji, ne bi pričali o piću i pričali bi možda, mislim, ne znam, ja o
fudbalskim utakmicama. Ja? Tako da vi morate imati neki koncept koga se čvrsto držite, a talentovani glumci, bilo da su profesionalni ili neprofesionalni, oni stvarno to mogu da izvode u dublovima kao i svi drugi. Dakle, mi ćemo sad vidjeti jedno malo parče iz filma Marbles, jednu gotovu sekvencu, a zatim ćemo vidjeti 3-4 minuta kako jedna ekipa snima našu ekipu i kako to izgleda od spolja i onda će unutra biti i sam ovaj definitivan rezultat koji je umontiran u film. Eto, to je sljedeće. Pilići, da na bar jedan dan počne normalno. Koga bi ti da normališ? Ja dovodim ljude u ovu kuću. Ali oni dolaze da me jebu da ostave para, čoveč. Pa kod tebe dolaze ljudi, bre, samo da izgube glavu. Ne, nego da izgube kurac. Tamo na frontu, u ratu. Jer se tako završavaju svi naši problemi. I rešavaju. Da, odsečem kurac, obučem lepo suknju. I... cool baby. To treba da bude Johnny. Šta ti je bre Johnny bre? Ko ti to predlaže? Pa ko ćemo da sečemo kurac da bi ga prvo sebi odsekla? Nemoj da me zajebavaš čoveče bre. Pa ti se kockaš bre. Pare idu levo, desno. A ja pušim kurac i jebem se. Pa ti moju hranu jedeš čoveče. Šta ti misliš da sam ja budala? Da ljudi ne znaju šta sam i ko sam? Da sam ja umentolila da sam žena? Nisam, svi znaju. Ali ovo je show business budala jedna bre. Ja neću od ovog izgubiti glavu, ti ćeš izgubiti. Stani, sestro. Ladi. Ladi malo. U kom sam tek ja showbizu? Pa mi ne penalimo dupeta, mislim. Ni ti, znaš, ono, prosviravamo svingtere, razumeš? Pa znaš šta je kad ti bre zvizne, ono, kuršom bre, ej, ne ubuljager u mozak. Mani me se tvoji solunaški priča, Johnny. Ako ti se ratuje bre, idi bre. Mahaću ti, slaću ti pakete. Pa kad budeš došao na osustvo, dovedi te tvoje drugove da me jebu. Aj, jebo. Ajmo, Johnny. Ej, se breć. Idemo da nazvam. Ajde sad, ajde. Bez te reči, sve da. Kao, živ sam ja ovako. Živ sam i vatu, znaš, ono, mirno, mirno. Baš. Posle neću, bit ću kad... Gledaj, bezobrazno. Dobro. Pazite, fino ćeš da kreneš, mirno, siguran si. Može, tri, četiri. Krenulo, može. To sam još uvek živ. Pičkilica moja. Ja sam za sve Merlinka, od sad sam i za tebe. Što je? Ja se jebim od sad za... Dobro, moramo još jedan puta. Nemoj, ej, znaš šta, drni me i pusti me, ne mogu da te se, ja kad te samo dođem... Ne, moći ćeš na toj siti. U odnosu na njo, superioran, u odnosu na njo. Superioran i miran, ali sam još uvijek vidim, moj. Ludnica. Znaš, ono ko da kaže, u sebe mu odmah ili kasnije. Da. A roga! Ćuti. Još sigurniji, mirniji. 3, 4, sad! Pa sam još uvek živ, pičkilice. Ja sam za sve Merlinka. Ajde. A od sada i za tebe. Stvarno? Ja se jebem samo sa lovačarima. Meni je odmiš. Dobro je, napravili ste. Idite sad unutra, idite unutra, se grejete. Ovaj Miljan je ovdje. Ne, ona kaže, radim sa lovanjem. To je direktno svoj nastavak, to radim sa lovanjima, ti hoćeš da se ubaciš... A ovo je u Šabcu našio neko. Gospodjo, o tome si radi, zato smo tu i došli, znaš. Poznam Šabcu. Da ne sire za to, nego idemo ono. Tako da pazite, ona radi sa lovanjima, a vidi koja je tvoja... Ajde, ja radim sa lovanima. Mi ćemo bilijard da prebacimo kod vas u podrum. Mušterije zajedno nabavljamo, zaradu delimo. Slušaj, ja radim sa lovanima. Čekaj. Idem još.
Dobro, sad idemo. Pazi, ja radim Slovanima. Smo ove sto da prebacimo malo kod vas u podrum. Mušterije dovlačimo, a zarazu delimo. Dobro, sad napravi jedan puta. Da, mi bismo, znaš, malo tu, ima malo i muvanja ljudi. Idemo da probamo? Vidi, vidi, ja radim dečki Slovanima. Mi bismo ove sto da ubacimo kod vas u podrum. Mušterije dovlačimo zajedno i zarazu delimo. Dobro. Efim, super, ja mislim je dobro. Dobro je. Idemo sad sa Nelom i Vekijem. Probaj. Ti u mene gledaš. Ovaj, ja bih postavio ovaj astal, ovaj, pa da dolačimo zajedno mušterije i zaradu da delimo. Ti ne reaguješ. Pa da probam. Pa da probam. I odmah se, i odmah znaš idi na Saki, odmah da ih predstaviš. Ovo je sa Nela. Turbo. Ili trapez. Turbo trapez. Naučite, gotovo, ajde. Idemo. Ajde, da. Idemo. Ukapirali se. Johnny nije u kadru. Išao. Gotovo ti gledajte. Kome ono predstavlja? Johnny... Ono Johnny predstavlja, znaš. Ti, ej ti ma, ti se za to vreme kruti dok ovi pričaju. Ali pazi, pazi, vidi onako, znaš, ono jevo te bog dile, ove ovde. Je neko mene primetio, znaš, to imaš te. Oni tu gdje su Kenje. I know. Dobro, e se pazi. Moj predlog je da ovaj sto ovdje postavimo, donačemo zajedno mušterije i onda zaradu delimo. Dobro. Nemoj dobro, nego odgovara. Čekaj, nismo mi to sam. Pa da probamo. Ovo je Sanela, turbo trapez kurva. Idemo još jedan puta. Jao. Ljudi sa ratišta doneli frižidere, Mercedese, zlato, a moj Johnny donao rasklimatani šifonjer. Ja sam još uvek živ, pičkilice. Ja sam za sve Merlinka. Ajde. A od sada i za tebe. Stvarno? Ja se jebem samo sa lovatorima. Mi bismo ovaj sto da ubacimo kod vas u podrum. Mušterije dovlačimo zajedno, a zaradu delimo. Pa da probamo. Dečki, Sanela. Turbo trapez kurva. Pa gladi čoveče. Roko je spojilo dva tanjira bolje. Pa kako dva tanjira bolje, laži. Ne laži. Stane. Mali. Nikad neće gledati. Kako je stara? Evo stiše. Stane, voliš glavu? Ne. Hoću konkretno sada. Robert. U trećoj turi imam. Ajde. Na liniju. Dilnik pere ruke od svega. Pa malo, Minja. Tomo, sad tutanj vate, pušte me da jedem. Ja ću da završi ovaj... Preželji. Kako je to? Neka manika sad se što je za sebe. Nisam navrštio, nego ne možem se odlično. Odlično. Odličan. Odličan plus. Dobro. Odličan plus. E sad vidim, po želji, da li imaš sa strane ljuke papire? Kaži test. Nemaš u kući. Što mi sedi i jedi? Jel sam... Pa ti si mi odgovorio! Ne, ili ima hleba? Dva tanjira sam ga skucao. Znači, Miljane, ti si mi odgovorio. Zaboravimo se sreći. Snela, da li mi najveliki nož? Ovo ga mi znači da sam. Još 38, 40 maraka ti još dođe na dobro. Ljudi, čorbe ima ko prašine. Ovo je ovo. Jel? Ja mislim da mi sad moramo da usvojimo koncept svi zajedno da idemo malo brže. Tako da odmah tu bi tako predao besedo kar po tebi, da najaviš svoj naslednji klip. Naslednji klip je tudi predvsej na Turščeku, samo da so dosti bolj kultivirani kot Žilnikovi. Tako da praktično v tej ekipi igravski, ki jo boste zdaj videli, so samo trije igravci, ostalo so pa vse več ali manj jih poznate, to je Rdeči bugi in bomo dali tisto pesmico Kaj ti je deklica, da bo malo veselo. Kdor ni tega filma videl,
dogaja se po vojni. Radio pošlje na teren orkester, ki bi naj dvigoval moralo delovno v zadrugah, na gradbiščih in tako dalje, ampak z narodno muziko. To so pa v bistvu vse nekako tiho v sebi džezarje in potem, ravno tukaj boste videli, prvič zlorabijo svoj položaj in zaigrajo džez, ki je takrat bil nezaželen in prepovedan. In ne bom kaj dost več govoril, pa imamo pogledati. Brigadirke in brigadirji, pozdravljeni. Iskoristili bomo vašo pauzo za kratek program. Radijci smo prišli med vas, da vam povzdignemo vaš delovni zanos in da tudi sami nekaj doprinesemo k vašim uspehom. Predvsem vam bomo zaigrali nekaj vaših in naših pesmi in vas razvedrili s prgiščem duhovitih šal. Brigadirski pozdrav glasbenikom! Hurra! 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 Zdaj si ti na vrsti. Program.
Pa kaj je zdaj to? Se ja slovenska narodna. Bravo, Milena. Vaše pete mi je ugajalo. Na, fantje, zdaj smo pa še pevko dobili. Ja, naš partizan je še zmeraj v formi. Jožef, men se zdi, da te tale zasleduje. Idemo odmah dalje. Isto film koji je bio prikazivan i u Sloveniji, Tito po drugi put među Srbima. Da, dobro. Izvoli. Da, vidite, ovo je opet taj jedan primjer da za mene uvijek u stvari najvažniji motiv bio kad krećemo u film, da radimo nešto gdje mislimo pre svega da ćemo i sami tokom tog procesa uspjeti nešto i da saznamo s jedne strane, a s druge strane i da taj film bude jedna vrsta, ajde kažemo, platforme ili ogledala gdje će i ti učesnici, pogotovo ako je reč o dokumentarnom filmu, moći da jednostavno neku svoju mišljenje, stavove i tako dalje kažu i iskomuniciraju. Tako da u zimu 93. 94. koja je isto bila ta katastrofalna, toliko da je bila totalna jedno očajanje i nestašice i strašna inflacija. Sa snimateljem smo rekli, ajde da pokušamo da napravimo neku vrstu jedne beleške o tom nadrealnom vremenu. I izađemo na ulicu, da pokušamo da snimamo film, odemo na tržnicu da snimamo film i vidimo, ljudi su totalno iskonfuzirani, kažu trčimo da kupimo kruh, jer sad je 1.000.000 dinara, popodne će biti 3.000.000, pustite nas, gladna nam je familija. Svaki peti, šesti kaže, ali sutra će doći Rusi sa tenkovima i sve će biti sređeno, jer će pobediti naše neprijatelje i tako dalje, a drugi na to odgovaraju, ne, neće doći Rusi, doći će Amerikanci, a poneko kaže, da je on živ, ne bi do ovoga došlo. I tako tiho pominje Tita. Zašto? Zato što taj bivši naš predsjednik Tito, koji je umro, a na vlasti u celoj Jugoslaviji su faktički njegovi ljudi, njegovi kadrovi, razume se, od, ne znam, Miloševića koji je bio aparačik u komitetu, pa poslije u centralnom komitetu, Tuđmana koji je bio general i partizan, vašeg predsjednika koji je također i svi osobi koji su bili funkcioneri i tako dalje. Sad oni potpuno brišu istoriju i postaju novi očevi nacije i tako dalje. I snimatelja se dogovorimo, ajde da pokušamo da snimimo jedan mali, ne film, nego happening, jednu malu intervenciju, nešto minimalno. Dakle, da nađemo nekog ko će obući uniformu Tita i ko će izaći da razgovara sa građanima. I ta ideja tada izgledala potpuno, može se reći, rizično, da ćemo dobiti batina, da ljudi neće reagovati, ali ajde da probamo, jer vidjeli smo da jednostavno ne možemo da nekako fokusiramo ljude, toliko je ta konfuzija. I zaista nađemo jednog mladog glumca koji je, čuli smo na radiju, imitira Tita, a ja pozovem jednog mog prijatelja koji je inače bio bokser i gostioničar, a znam da ima registrovan pištolj, rekao dođi da nas braniš, a plus znam da je otkupio Mercedes od Dolanca, mislim od države koje je vozio Dolanci, rekao dođi sa tim Mercedesom Dolanca. Ja mu kažem, on kaže šta da igram, Titovog šofera. On odmah stane mirno, salutira, kaže hvala ti. I mi izađemo na snimanje. Samo smo dva dana snimali po 4 sata u Beogradu i desio se čudo u smislu da se okupila veliki broj ljudi i krenuo u taj dijalog
sa glumcem. Razumije se, svi su znali da je reč o glumcu, jer mislim, ja sam samo vikao, sklonite se koji smetaju, ako hoće razgovara. Pola ljudi je govorilo te floskule i te nove frazetine protiv pokojnog predsjednika, druga polovina ga je hvalila. U svakom slučaju, kad smo to napravili, to je bio stravičan jedan bum u smislu traženja i zahteva da se film pokazuje i da se rade kopije na VHS-u ono vreme, ali koliko je situacija bila nadrealna, najbolji primer ovaj. Prvi dan snimanja, oko 4 sata popodne, oko Beogradske željezničke stanice, skupilo se jedno 200-300 ljudi i bio neki harmonikaš, kao ovaj Karpov, i sad tu su počele da se pevaju i neke pesme, one stare uz komplimente Titu i čak da bude i neki štosova, prilaze dva policajca sa automobilom, izlaze na i hvataju snimatelja mene i dakle sa kamerom i odvode nas u prvu milicijsku stanicu na Beogradskoj železničkoj stanici i zaključavaju nam, oduzimaju kameru. I sad snimate ja, pošto je to bilo ono vreme bete, jel da? Znamo da nam je materijal u kameri, sve to što smo sad radili posljednjih 2-3 sata će propasti, mi očajni i čujemo kroz 10 minuta da glumac koji ulazi, koji glumi Tita, ulazi sa šoferom i kaže drugovi milicioneri, gde je moja ekipa, nisam završio intervju. Milicioneri ustaju, salutiraju, kaže, druže, maršale, mi smo mislili da se oni provociraju. Kaže, kakvi provociraju, ja normalno, došao sam s neba da vidim šta se dešava s našim narodom. I nisam još čuo istinu. Dajte mi kameru da završim. Oni dolaze kod nas, kaže, Tito je besan, bežite, nastavite snimanje. Ali sad ćete vidjeti samo jedan mali insert. Ko nije video, verovatno jedan veliki broj ljudi je već i video. Vidite kakvu smo strukturu tu napravili. Da ćemo, druže Tito. Da čujemo malo šta narod misli. Dobro, reci ti meni, druže, šta se to desilo u ovoj našoj lijepoj zemlji za ovo malo dok ja nisam bio tu? Zemlja se raspala, sve je propalo, rat je, nemaština. Pa zar je moguće da je baš tako loše? Sve je loše, neobjašnjivo loše. Dobro, reci ti meni, ima li tu nešto moje krivice? Gore se priča da sam nešto malo možda i ja kriv za to što se desilo ovdje dole posle mene. Neki pljuju na tebe, neki te kude, neki te hvale, a krivica je i tvoja jer je tvoja birokratija ostala. Čekaj, bogati, ja kad sam bio tu dolje, to su sve bili moji pioniri, moji omladinci. Oni su negovali bratstvo i jedinstvo, ja sam im stalno na to govorio. Šta se dogodilo s pionirima? Prvo su oborili bratstvo i jedinstvo i izazvali međusobno ubijanje i rat. Pa su onda oborili sve ostalo. Moram ja to provjeriti. Vozi. Čak se skinuli sa svih obeleža tvoj petokraku. Ajko ti Bože, lijepo si izgradio Beograd. Lijepi grad. Dobro, šta kažu naši prijatelji i saveznici? Šta kažu okolne zemlje, naši prijatelji i susjedi? Jedino ko nas pomaže, to je Grčka i niko više. Dobro, a šta se događa sa tim kadrovima? Ja sam ostavio vrijednih, dobrih kadrova. Ja mislim ste jednu grešku napravili ste. Koju? Kad ste odili se vraćate opet. Povedite sve ove što ste ostavili dole. Cijel narod? Ne, cijel narod. Ove što ste ostavili naslednike. A ovi na vlasti. Naslednike. Vidjet ćemo.
Bilo bi im lepše. Ugledat ćemo. Ali da ne silaze više. A dobro, ko da ostane ovdje na vlasti? Ostaćemo mi. Narod? Narod će da vlasti. Znači samoupravljanje opet da vratimo. Nećemo samoupravljanje. Nego? Nećemo. Kučijašit ćemo nekako. Znaćemo. Tako je. Mi smo dobar narod. Taj koji misli da mi nismo za bratstvo jedinstvo. Zašto pritiskaju sankcije? Zašto se to dogodilo uopće? Zbog čega su došli ti zabrane sveta? Zašto? Prerano si umro, prerano. Prerano? Prerano. I ja mislim to isto. Ali nije se moglo kasnije. Trebalo je da te objasimo, ne da umreš. Da, i ljudi sa ratište, znaš koliko primaju platu? Koliko? Znaš koliko? Koliko? Mislim u Valisku. 2-3 marke, 4 marke, najviše. Bio na ratište. Pitate, ko je kriv za rat? Kriva Evropa, kriva Njemačka, kriva. Tačino. Da, to me interesira. Da, Evropa kriva. Ko je skrivio najviše? Najviše skrivila Evropa, Nemačka najviše, Austrija i druge zemlje skrivile. Hoćeš rat? A ne Srbija, Srbiju tužuje je čitao, Srbija uopšte nije kriva za rat. Upravo je. Da. Nemačka, Zapad, sad optužuje Srbiju uopšte nije kriva, po mome za rat. Po mome. Čujem da ovoga pita. Ja da sam živ, ja ne vjerujem da bi bilo rat. Rata ne bi bilo nikad. Nikad, jel? Ne bi rekao. Ja sam sišao zato što sam čuo da je ovdje loše i ako mogu da vam pomognem nekako. Mi smo živjeli očajima, prema tome vi ste krivi za sve. Neću, ja se o vama ne mogu da razgovaram. Dobro, koliko se sjećam, moglo se putovati u inostranstvo. Imalo se svega, bilo je benzina, bilo je kola na ulicama, bilo avioni. Sjetite se vašeg govora u Split, kako ste rekli, naše teško vrijeme dolazi 88. 90. Tačno ste izračunali koliko će biti, pa onda po nama. Može li jedno pitanje? Dobar dan, druži. Dobar dan. Želim da pitam, da li je bolje sad živjet ili u vrijeme kad sam ja bio živ i vladao ovom zemljom? Ovo ste vi sve krivi što sad mi živimo ovako. Vi ste to napravili, to je vaš pečat. A što, to pitam? Da. A zašto mislite da sam ja kriv? Gdje je moja krivica? Zato što ste bili bandit, kako ste se rodili, radili ste za drugoga, a ne za ovaj narod ovdje. Vi ste protiv ovog naroda celu svoj život posvetili. Ti, druži, ne misliš tako? A? Ne misliš tako da je... Kako? Da je loše dok sam ja bio tamo, na vlasti. A izvidite se... Da, ja sam tad kuću na pevu kad je bila ta vlada ovio titelju. To će čak da te čuje. To me zanima. Kuću sam na pevu. Kuću sam sad ne mogu da pravim nijedan kočar. Bio si kralj za kredite. Kralj. Da uzmeš jedno 50 milijardi dolara, danas izvadiš ponovno 34 godina. Pa opet se davimo. A ja sam na svoje ime uzimao te kredite. Meni su vjerovali ovi iz inozemstva, pa su mi davali kredit. Sad nam nekako ne vjeruju. Zašto? Gdje je to povjerenje se izgubilo? Moramo ponovo te vratimo, ne ide više. Ja se u tem trenutku bi ponovat rekao, ali ima kdo u publike kakšno vprašanje, ampak danes bomo to prenesli v predverje, torej če bi kdo še kaj se z avtori želel pomeniti, kot je Želimir rekel, noč je še mlada, ona dva sta pa danes v top formi, kot smo videli. Mislim, da boste sigurno na voljo še v predverju. Jaz bi rekel tole, ne? Pred očmi se nam je odvrtelo v skupnem delu 100 let filmske zgodovine. 50 Karpotovih, 50 Želimirjevih. Meni je bilo izjemno čast in zadovoljstvo, da sem lahko z vama danes delil to mizo in se vam najlepše zahvaljujem, da ste bili gosti na večeru Društva slovenskih režiserjev. Dame in gospodje, Želimir Žilnik in Karpo Godina.